наш. Добър ден. Зато нече крити, кад једном порастем, кошаркаш ћу бити. Страшан као дивац, бићу једног дана, скандираће моје име са свих страна. Памтиће ме добро Русе и Кине, Немачка и Шведска, Бразил и Аргентина. Високо ћу пехер тићи једног лета, имаће Београд шампиона света. Решио сам чврсто, зато нећу крити, кад једном порастем, ко дивац ћу бити. Mi smo juče slavili rođendan naše ustanove, a danas smo od vas dobili najlepši poklon. Deca iz vrtića Milka Dimanić vam se zahvaljuje na ovom divnom daru, novim igračkama koje ste nam poklonili. Igraće se mnogo, mnogo generacija dece. Hvala vam, najlepše vam hvala u ime dece Vlasotinca. Kako imaš lepu frizuru, ko ti je oti mama kakšila, jel? Hvala. Čekaj, da se slikamo. Ajde, hvala. Da se slikamo ovdje. Slikajte, Marta. Ja želim svima da se zahvalim što su korišćenje master kartice EFG obezbedili ne samo ovo igralište, nego su obezbedili i druga igrališta i želim da vas zamolim da podržite i dalje zato što nama može jedino da bude dobro ako je dobro i onim pored nas. Tako nemojte da zaboravite da postoje i mnogo drugo obdaništa koje imaju ovako nešto potrebno za njihovu decu. Želim da vam se zahvalim na ovom božanstvenom dočeku i mnogo nam je drago što smo imali priliku da dođemo u vaš lep grad. Hvala vam puno još jednom i provedite srećne i lepe trenutke na ovom igralištu sa vašom decom. Hvala. Mnogo mi je drago da sam danas ovde sa vama, a razlog je naša želja da najmlađoj populaciji pokušamo da popravimo djetinjstvo, da lepše uživaju i da sanjaju svoje snove kao što sam ga ja osanjao iz mog malog grada u Prijepolju gde sam rođen, tako i vi, deco, možete da sanjate svoje snove iz ovog malog grada, ne morate da idete po svetu da ostvarujete svoje snove. Zahvalio bi se Eurobank i EFG na saradnji
jer ono što oni rade je velika pomoć svima nama da zajednički dođemo do ovakvih rezultata. Tako da još jednom vam puno hvala i pozivam sve da učestvuju u ovoj akciji, jer ima i druge dece koja žele isto ovako nešto da dobiju. Hvala puno i još jednom hvala još.